Pripremila sam i oprala 2 kg šljiva i sada ću ih prepoloviti i očistiti od koštice. Evo ovako. I tako ćemo odraditi sve šljive. Ovako očišćene šljive ređam u čiste tegle. I tako ću napuniti sve tegle. U svaku teglu dodat ću po 2 supene kašike šećera. Treba će mi sok od 1 limuna. U svaku teglu dodajem po supenu kašiku limunovog soka. U svaku teglu sipat ću vodu. Obrisat ću vrh tegle. Tegle zatvaram sa čistim i novim poklopcima. Treba mi jedna šerpa, na dno šerpe stavljam krpu i unutra ređam tegle. U šerpu sipam hladnu vodu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet i od momenta kada voda proključa pasterizovat ću 35 minuta. I nakon 35 minuta kuvanja vadim tegle iz šerpe. I tegle ostavite da se postepeno ohlade, nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!